došao. Isto malo pre nisam mogu kod ti. Kad mi on rekao ovo šta se radi, zbog čega se radi, onda zamisli tu situaciju i u odnosu na to, razumeš? Sinoćke te vido zone, lele zone, gde se premenjuvaš zone, lele zone, gde... Mir, niko nije kriv, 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 mir, niko nije